vrlo često volim da pričamo o onoj situaciji Svetog pisma kada Hristos uzima peškir i pere noge svojim apostolima. I oni se bune. Kaže, ne, ako ti ne budem oprao noge, nećeš imati udjela sa mnom. Hristos, Bog, je uzeo peškir. Hristos, učitelj njihov, je uzeo peškir i prao noge svojim učenicima. Problem današnjeg društva je što mi hoćemo da uzmemo pehara, ne peškir. Malo ko od nas hoće da uzme peškir i da služi. Tu možemo isto da gledamo gde je naš dar. Ja duboko verujem da kada aktiviramo svoj dar, aktivacijom dara dolazi jedna nova ljubav, jedna nova energija, jedna nova sloboda u naš život. Isto gde ljudi greše, misle, ja ako pronađem svoj dar, ako pronađem svoj zadatak, bit će mi lako u životu i bit će mi lako u poslu. Neće. Biće ti još teže i radit ćeš još jače. Ali taj rad je drugačiji. On je samo održiv. Daje ti više energije. Ti si se jako dobro spremao za ovaj podcast. I ja i ti smo komunicirali unazad 2 nedelje. Ti si im poslao, nisam to prekopirao na A4 format papira, koliko bi bilo onih pitanja i kako si ti to sklopio. Šta je meni reklo šta? Ovaj čovjek se potrudio i tekako. Razmislio o svakom delu podcasta, o svakom segmentu, jel tako? I prošao kroz to. Sigurno ti je trebalo 3-4 sata, ako ne i više. Danas smo se sreli gde si bio u kafiću, gde si opet pravio koncept da je visivo to u svesku. Dakle, ti si se potrudio za to. Ali nisi umoran, nego si ispunjen. To je ta razlika. Ne umarate, nego ti daje snagu. To dolazi aktivacijom dara, ali posmatrati dar ne kao nešto, kad ga pronađeš, ono će biti gotovo i završeno. Ne. Posmatraj dar kao jedan potencijalno dragi kamen, koji treba da se brusi, da bi zasio u punoći svog sjaja. To je dar.